Ej, Malena, to je pesma iz tog kraja. Ti znaš reći. Jutros mi je ruža procvetala. Zaplakala? Ne, jutros mi je ruža procvetala, ružu berem pa sam zaplakala. Da zapeva? Ne mogu, ne znam. Pa ajde, Malena, da zapišem reč. Ajde, kako ono ide? Pa ne znam kad ne. Ajde. Pa ne znam. Kad ne mogu. Ajde. Gledam pa sam zaplakala. Ružo moja, mladost sam ti dala, svojom sam te suzom zalevala. Ružo moja, mladost sam ti dala, svojom sam... Šehto.